da se perem, šta to znači, to ne može da pobije ono što se desilo. Zato sam ja uvijek pričala onako kako jeste. Deluje mi da je mislim kad je Uša rekla kao ja sam emotivno rezervisana, zauzeta, tako nešto, i onda posle par dana ovo sa njim. Znaš, nekako mi sve to... Nije bilo bukvalno posle par dana, bilo je tu, ali eto, sad je došlo do nekog flerta, zbližavanja, nisu trenutno u priči, ali eto, vidi kao da jesu, mislim, ono zajedno ispavaju, kako vidimo, i sve ostalo. Da, ali eto, ispada dobro, najzad i u realitiju neka španska serija, da se teško ulazi u vezu, pa sam gledamo baš ono ljubavnu priču. Da, pa dobro, nije loše, zanimljivo je za pogled. Nije preko noći, ono, znaš, ušlo si u vezu i sve ostalo. Da. Eto, vidjet ćemo šta će se dešavati nadalje. Čuo sam da si bila skoro sa Janjušem, videla si ga na nekoj svadbi. Ne, nisam bila s tim, videla sam da su bili Stanislav i oni u nacionalnoj klasi, sreli smo se, ja sam bila na rođendanu. Otkud Maju, oni sad prijatelji i drugovi, šta već, ono... Vidi, oni su i u realitiju bili okej, ali se nisu udružili, sam ja bila u vezi sa Stanislavom, bilo bi, mislim, što jeste negde nebulozno, zbog cele istorije, ali ono, sam znaš kako to izgledalo, ja došla na rođendan tu sa svojim drugaricima, okrenem se levo, oni sto pored, mislim, to je komedija, ali dobro, stvarno, o svakom sve najljepše, jednostavno mi nemamo nikakvu relaciju, znaš, niti postoji tu neki sad, ajde da kažem, animozitet ili bilo što loše, jednostavno ništa. Jeste se javili tada, su prišli ili jeste se tada... Nisu, mislim, uočili smo se, ali tu bilo. Pa dobro. Kaži mi šta misliš o ovim situacijama, da li uopšte pratiš toliko reality? Verovatno pratiš onako povremeno ili bar... Pa znaš kako, ovo što mi iskoči po TikToku i po Instagramu, jer meni je napolju život reality, verujem od svojeg haosa. Verujem. Ali ispratila sam, mislim, ono Terza, Sofija i ta neka dešavanja. Kako vidiš tu situaciju? Pa odvratno, iskreno, mislim, znaš kako, ja nisam neko ko osuđuje i ko morališe nešto preterano, nema potrebe za tim, nikad u životu čovek ne zna šta nosi danas, šta nosi noć i šta će ga snaći u životu. Naravno. Ali ipak je javno, dešava se ti u tom spodnjem svetu dosta, mi to ne vidimo, ali verovatno se dešava, ali ovo je bilo javno, pa nam je više to malo onako zvanično je, pa i onako ružnije. Nema blama, znaš, nekako mi je, to, na primjer, taj odnos se desio posle 2-3 dana, taj flert, sve to. Mislim da je to radio i napolju i nekako ne shvata težinu odnosa sa Milicom. A ja sam rekla, mislim, mi smo se sreli pre nekih mesec dana otprilike u emisiji, ono treba da gleda sebi jednostavno da izgora. I što ranije se ovo desilo, ne kažem, ružno je, naravno da je teško, ja ne znam, ne da je Bože meni to desi što bi napravila, ali... Mogu da zamislim. Da, ali šta da radi, mislim, ne možeš ti da promeniš situaciju, mnogo je, znaš, kada se osjeti energija između dvoje ljudi, pogotovo u zatvorenom prostoru, ne može svako da zna šta je zapravo to. I da je teško, znaš, negde možeš i da se skloniš napolju i da odeš i da iskuliraš, a kada si sa nekim 24 časa, teško je. Ali opet ne mogu da ga opravdam jer on je taj, naravno, ona mi je devojka koja bukvalno gleda samo sebe i jednostavno ima neki svoj način da dođe do cilja. Da li poznaješ Sofiju ili si čula nešto iz spodnjeg sveta? Ne poznajem devojku, zaista. Ali mi deluje baš onako da gazi preko mrtvih da dođe do nekog svog cilja, da. Tu više ladna, ali lako igra reality, što bi se rekla. Da, namazano jako, ali